Evo, čuli smo anketu ovog uličnog svirača, nismo mi zamolili da svira Čija frula ovim psorom svira i znamo da nastavak te narodne pesme ide da je to frula siromaškog sina, a da li smo mi siromaška država koja prodaje porodično srebro, kao što je kolega rekao, šta vi mislite kao ekonomista? Ja sam sinoć pokušao, pripremajući se za ovaj skup, kako da ga nazovem, ja sam pokušao da malo prilistam neke stvari i evo našao sam jednu od knjižica koja je izdata pre 10 godina, jedna mala knjižica, ali vrlo uticajne grupe ekonomista, gde se knjiga se zove Novi koncept privatizacije u Srbiji, gde se između ostalog raspravlja i piše o privatizaciji infrastrukture u Srbiji. Tamo se navodi nekoliko momenata na koji, nekoliko modaliteta, načina na koji bi privatni sektor mogao da uđe u infrastrukturu. To su, ne znam, ugovori o upravljanju, koncesije i tako dalje, ali se glavna pažnja posvećuje i to decidno se izražava mišljenje da je od svih tih modaliteta jedini relevantan prodaja kapitala. To je upravo ono što se sad radi. Znači, 10 godina moja struka, ja sad kritikujem moja struka nije reagovala recimo na ovakvu jednu knjižicu. Pošto ste sami bili ministar u prethodnoj vladi, da li je tada bilo govora o prodaji Telekoma i kako se, koja je vaša uloga bila u tome? Pa tad je počelo da se priča, mada u onom trenutku kad je vlada već bila pala, ja mislim možda malo pre toga, je počelo da se priča o privatizaciji. Za te priče uvek je određen broj ljudi zagovarao je privatizaciju, neki su bili protiv, tako da nije bilo u tom trenutku jasno šta će se dešavati, ali je vrlo konzistentno u toj nameri da proda Telekom bilo Ministarstvo za ekonomiju, koje je započinjalo razne aktivnosti na nivou vlade. Ja sam u to doba po pravilu davala negativno mišljenje na sve takve inicijative, i usmeno i pismenim putem. Davala sam takođe neke izjave za medije gde sam obrazlagala taj svoj stav. Tamo se pominje da Telekom treba prodati da bi se uspešno gazdovalo. Mi znamo da je u Srbiji došao Telenor koji je nije čisto privatna kompanija, ima većinski udeo države. Mnoge telekomunikacione kompanije u svetu takođe su državne. Šta vi mislite? Pa, morao bih da kažem da ja odgovor na to pitanje znam od prilike 25 godina. Tada sam bio u Francuskoj i posetio sam državne železnice, posetio sam France Telecom, posetio sam Alcatel i tako dalje. I u to vreme, u Francuskoj, kapitalističkoj zemlji, su državnim firmama upravljali menadžeri koje država na javnom konkursu odabere. I razlike između menadžera, da li ga bira država ili ga bira neki drugi upravni odbor privatnih, ne postoji u ekonomiji. To će nam profesor bolje objasniti. Ja ne znam zašto mi bežimo od nekih činjenica koje su toliko jasne i očigledne. Može li Srbija svoju infrastrukturu nekome da prepusti? Ja mislim da ne može. Kako će se razvijati? Pa, ko će to ulagati? Vidimo da zapravo izgleda hoće, pa, sa moje pitanje, sme li to da učini? Ali odgovor je toliko jasan. Ja molim i gospodina profesora ekonomistu i sve ekonomiste da naprave analizu, ja još nisam čuo ni pročitao. Čuo sam uopštena mišljenja, naučnik ozbiljan ne smije izlaziti sa uopštenim mišljenjima. Mora izlaziti sa stavovima, sa analizom i sa potkrepljenim činjenicama ili pozivanjem na nekakvu literaturu. A to je, neka odgovore zašto je privatizacija u Srbiji bila toliko pogrešna i pogubna. Zašto je razorila prirodno biće Srbije? Profesore, da li nešto na ovo pitanje možemo da odgovorimo? Može se odgovoriti, ovde je pokrenuto dosta pitanja, ne samo jedno. Naravno. Jednu malu dopunu, što gospodin je pomenuo, 25 godina oko upravljanja u Francuskoj, tako da je to nije problem koji traje 25 godina. Oni koji su malo učili ekonomiju znaju da je još negde 20. i 30. godina prošlog veka izvršeno ono što se zove menadžerska revolucija. Znači, ovo bi u najmanju ruku trebalo shvatiti kao neki nesporazum, da ne kažem nešto drugo, kada neko u ime nekih struktura kaže država ne može da upravlja. Država i ne upravlja. Država bira menadžere. To je njen zadatak.
Ali kod nas država po političkoj liniji postavlja zapravo ne menadžere. Pa država u tom slučaju ne radi dobro, očigledno. Znači treba prozvati državu, ali rešenje toga što ako država ne radi dobro, izgleda da je takav zaključak, rešenje nije da sad mi prodamo to što imamo, nego rešenje da natiramo državu da radi dobro ono što treba da radi. Znači da izabere dobre menadžere koji će to upraviti. Ja ne vidim razliku zašto bi neki privatnik mogao da izabere menadžera koji će upravljati njegovim preduzećem, a država gde sedi, da ne kažemo ono što se često kaže trust mozgova, nije u stanju da to uradi. To je prosto nemoguće. Znači, država mora po definiciji da može da to uradi, ako ne radi dobro, onda je treba prozvati. Najmanje što se može učiniti je da se prozove na izborima, ali to je druga priča. Pa evo i narod koji je zapravo glasač na budućim i na svakim izborima nije baš za prodaju Telekoma. U drugoj anketi gde smo građane pitali treba li Telekom uopšte prodati, znači ne sada kada je kriza nego uopšte, odgovori su bili uglavnom negativni sa komentarima tih građana. Ja molim da čujemo drugu anketu. Šta mislite, da li uopšte Telekom treba prodati? Ja nisam za to, mislim da ne treba prodati, ali ako su već tako odlučili, neka rade šta hoće s tim parama. Moje nisu. Ne, nikako, ako se mene neko pita. Pa to nam je stvarno najveće bogatstvo, prihod svakog meseca, svake godine sam, mislim. Stvarno sam iznenađena. Ne, ne treba. Sve se živo rasprodalo u Bamba Dava i evo dokle smo došli. Mislite znači da Telekom Srbije ne treba da bude prodat? Apsolutno, pa to su naša dobra, otkud neka zarađuje naša država i naš narod, neka formira cenu. Jednog dana će prodati i hidrocentrale, to je poslednja katastrofa koja će se desiti. Mislim da ne treba, da je to greška velika. Ipak su to novac koji se obrće. Evo, čuli smo, izgleda da su građani Srbije bolji stručnjaci za gazdovanje ili bolji domaćini od ministara i od savjetnika ministara. Čuo se dosta toga o struci. Da li je struka dovoljno se iskazala po pitanju znači sadašnje situacije sa prodajom Telekoma? Međutim, u nekim, da kažemo, javnim istupima stručnjaci se uglavnom mogu prebrojati na prste jedne ruke. Šta vi kažete o tome? Mi smo uputili to jedno otvoreno pismo predsedniku Republike koje je takođe poslato i vladi, gde kroz pitanja ukazujemo na sve loše posledice koje prodaja Telekoma može imati. I to otvoreno pismo je potpisao veliki broj stručnjaka, preko 100 profesora, tako da su ljudi pokazali na taj način svoj stav. E sad, što se tiče nekog prisustva u medijima, to je duga priča. I u nekoj javnoj raspravi o kojoj smo... Ravne rasprave se zapravo i ne vode, vrlo su mali ovaj retki pokušaj za javne rasprave, tako da prilike i nema, da kažem. Inače se u javnosti, čim je krenula priča o prodaji Telekoma, počelo govoriti o tome da je već poznat kupac, da će to biti Deutsche Telekom, koji je inače jedan od vlasnika grčke kompanije OTE, koja je inače suvlasnik Telekoma Srbije. Da li će se pojaviti drugi kupci kao konkurenti jednoj firmi kao što je Deutsche Telekom? Šta vi mislite?